Deci za laku noć. Ivica i Marica. Bio jednom jedan drvoseča, koji je sa ženom i dvoje dece živeo u maloj kolibi na kraju velike šume. Bili su jako siromašni, često ni hleba nisu dovoljno imali, a žena je bila maćeha deci, dečaku i devojčici. Dečak se zvao Ivica, a devojčica Marica. Zemljom je vladala glad. Nesretni drvoseča jedva je prehranjivao svoju porodicu. Jedne večeri, kad ni hleba nisu više imali, žena reče: ovako se više ne može. Biće najbolje da decu odvedemo daleko u šumu i tamo ih ostavimo. Naložit ćemo im vatru, neka se greju. Možda će ih neko dobar pronaći i uzeti sebi, a posle, kad bude bolje, možemo ih opet uzeti nazad. Nesretni otac se pobuni i reče da on to nikako ne može učiniti. Ali je zla žena navaljivala sve dotle, dok on utučen i bespomoćan na kraju ne pristade da učini onako kako je ona predlagala. Deca, koje od gladi nisu mogla zaspati, sve čuše i Marica gorko zaplaka. Ivica je tešio svoju sestricu: ne plači, Marice, bit će dobro. Kad su otac i maćeha zaspali, Ivica se polako išunja iz kuće, a nebo je bilo puno mesečine i sjaja zvezda. Beli kamenčići rasuti po dvorištu blistali su poput dragog kamenja. Ivica ih pokupi, napuni džepiće svojih pantalona i lagano se vrati u kuću i reče Marici: ne brini, sestrice, bit će sve dobro, spavaj. I deca zaspaše, savladana strahom i umorom. Tek što je svanulo, maćeha probudi decu: ustajte, deco, idemo u šumu po drva. Dade svakom po komadić hleba i krenuše jedno za drugim. Ivica je išao posljednji i stalno zatajkivo. To je on bacao bele kamičke da stazu obeleži i posle sa sestrom kući da se vrati. Maćeha primeti da on nešto radi, pa ga upita: šta se stalno okrećeš, Ivice? Gledam u moje belo mače, eno ga gore, na krovu kuće. Maćeha nikakvo mače nije videla, ali ućuta i krenu dalje. Uskoro su zašli duboko u šumu. Otac ode da seče drva, a deca nakupiše suvaraka, pa im maćeha naloži veliku vatru i reče: sedite tu kraj vatre, odoh ja da pomognem ocu, posle ćemo zajedno kući. Deca poslušaše, uskoro od umora i straha zaspaše, a kada su se probudila, bila je uveliko noć. Marica zaplaka, a Ivica je poče tešiti: ne plači, sestrice, čim dođe mesec, odvešću te kući. I zaista, čim se mesec odvoji od planine, nebo se osu sjajem, a kamičci zableštaše poput malih zvezda. Dugo su deca išla tragom kamičaka do svoje kuće. Tek u zoru zakucaše na vrata. Maćeha ih izgrdi što su se zadržali u šumi, a otac je dugo grlio svoju decu, presrećan što su opet zajedno. Uskoro opet glad uđe u malu kolibu, a maćeha reče ocu: osim nešto hleba u kući nemamo ni trun hrane, odvedimo decu u šumu, naći će ih neki dobar čovjek i uzeti sebi. Kada nama bude bolje, vratit ćemo ih kući. Zaludu se nesretni otac odupirao. Žena je navaljivala i navaljivala, pa on na kraju pristade.
Deca su čula i ovaj razgovor, a Ivica požuri po kamičke, ali su i vrata i prozori bili čvrsto zatvoreni. Marica zaplaka, a Ivica je tešio sestricu. Ne boj se, bit će sve dobro. Ujutru rano maćeha probudi decu, dade im po parčence hleba i tako krenuše u šumu. I opet je Ivica bio posljednji i bacao mrvice hleba na stazu. Duboko u šumi otac ode da seče drva, a maćeha naloži vatru i reče: sedite tu i čekajte nas. Odoh da pomognem ocu, a posle ćemo zajedno kući. Deca pojedoše komadić hleba što ga Marica izvadi iz svoje keceljice i zaspaše. Kad su se probudili, bila je uveliko noć, a vatra se ugasila. Marica zaplaka, a Ivica joj reče: ne plači, sestrice, čim dođe mesec odvešću te kući. Kad se mesec pojavi iznad planine, sva noć se rasvetli, a mrvice hleba nigde ne bi. Gladne ptice su ih pozobale još za dana. Ne plači, Marice, reče Ivica, naći ću ja put do kuće. I uze bratac sestricu za ruku, išli, ali puta ne nađoše. I sutradan su stazu tražili, ali je šuma bivala sve gušća. Tek trećeg dana, kada od gladi i umora nisu mogli dalje, dolete neka snežno bela ptica. Ne plašiće ih se ni malo, mašući krilima pozva decu za sobom. Išli su tako Ivica i Marica za pticom, sve dok ne stigoše do nekakve male kuće. I zastadoše zadivljeni. Gle čuda, kućica beše sva napravljena od medenjaka, marcipana, čokolade. Deca počeše grickati od svega pomalo, a nekakav glas reče: ko mi to kuću moju dira, ko mi ne da mira? Ivica i Marica odgovoriše: vetar ludi što iz gore gudi, on ti kuću dira, on ti ne da mira. I nastaviše da se goste. Na kućici se otvoriše vrata i na njima se pojavi nekakva starica, pogurena, krezava. Ona reče kreštavim glasom: dobra moja dečice, samo vi ručkajte, uđite u kuću, da će vama baka još kolača. Deca poslušaše staricu, a ona ih nahrani i mlekom napoji i u bele krevetiće na spavanje odvede. Samo to nije bila nikakva dobra baka. Bila je to zla veštica, koja je volela decu sebi da namami i zatvori u svoju kućicu od kolača. Ujutro veštica grubo prodrma decu, razbudi ih, Ivicu zatvori u kavez, a Marici naredi: hajde, lenjivice, donesi vode, spremi svome bratu doručak. Mora dobro da se ugoji kako bi ga što brže mogla pojesti. Marica gorko zaplaka, ali morade da posluša vešticu. Dani su prolazili, Marica je prala, vodu nosila, bratu hranu kuvala. Veštica je svaki dan prilazila krevetu. Pruži prst, Ivice, jesi li se ugojio? A pametni dečak bi kroz rešetke provukao nekakvu tanku kost, a veštica, koja nije dobro vidjela, ljutila se što dete i dalje mršavo. Najzad izgubi strpljenje i naredi: Marice, Marice, naloži veliku vatru, neću više da čekam. Jadna Marica opet zaplaka,
plakala, ali nije znala šta da uradi. U neko doba veštica joj reče: vidi je li vatra dovoljno jaka, hoću i hleb da ispečem. Devojčica se doseti: kako mogu da vidim kad su vrata tako visoko? Glupa gusko, naljuti se veštica. Nisu vrata tako visoko, vidi kako ja mogu da pogledam. Istog trena kad se veštica približila peći i prignula se vratašcima, Marica je svom snagom gurne u vatru, čvrsto priklopi vratašca i zalupi rezu. Tako nestade zla veštica, a Marica pritrča kavezu, oslobodi Ivicu vičući iz sve glasa: slobodni smo, slobodni smo! Njihovoj radosti i veselju nije bilo kraja. Nakupili su pune džepove kolača i medenjaka, pronašli su i vešticino blago, pa i od njega uzeše. A onda požuriše da odu što dalje od vešticine kuće. Začarana šuma se pred njima otvarala i deca začas stigoše do nekakve velike reke, a na njoj ni mosta, ni skele, ni gaza. Deca ugledaše jednu patku pa povikaše: patkice milenice, duboka je voda, nemamo broda. Idemo daleko, prenesi nas preko. Patka ih prenese preko vode i deca nastaviše put. Šuma je bivala sve ređa, sve dok sasvim ne nestade. A na ivici šume ukazala se njihova kućica. Ivica i Marica potrčaše, proviriše kroz prozor i videše svoga oca, samog i tužnog. Kucnuše u okno, otac podiže glavu, ugleda ih. Dugo je grlio svoju dečicu, visoko ih dizao u vazduh, ljubio i čvrsto držao, da se više nikada ne rastave. I nisu se rastajali. Živjeli su dugo, sretno, sve do kraja svoga života. Čiča miča i gotova priča.